Na fudbalskom terenu Jednota u Šidu članovi Sportifika dodelili su nagradu Dejanu Ćosiću za trenera Adidas tima sezone Sportifiko talenata. Naime, reč je o društvenoj mreži za perspektivne sportiste koja omogućava da se svi povežu na jednom mestu. Veoma mi znači da predstavim samog sebe kao trenera, pa onda i moj klub, moj rad, da prikažem ono što mi ovde radimo, jer za nekih godinu i po dana ovde u fudbalskom klubu Jednota mi smo uspeli od 15 fudbalera da dođemo do broja od preko 150 fudbalera i taj broj se stalno povećava. Ovo nije prva nagrada koju je Sportifiko dodelio fudbalskom klubu Jednota. Nedavno golmanovog kluba Goran Stojedinović postao je član najboljeg tima ove sezone. Ono posebno što ima Šid jeste ovaj sjajan fudbalski klub kao što je Jednota iz Šida, gde rade ljudi koji zaista vole fudbal i koji zaista žele da se ovi dečaci i ostalo mi da kažem profesionalci, odnosno prvi tim, zaista bave fudbalom, vole fudbal i da ulažu svoje vreme u svoj razvoj, u razvoj svoje karijere. Kao što ste rekli, mi smo već treći put u Šidu, meni je izuzetno veliko zadovoljstvo što je ovako jedan klub postoji u gradu kao što je Šid. Goran i Dejan jesu zaslužni, ali tu su i svi ovi ostali dečaci koji su također članovi Sportifiko mreže i mi njihov učinak pratimo svakoga dana na Sportifiko mreži, njihove utakmice, treninge i jednostavno kada smo prvi put došli ovde vidimo da se zaista lepo radi i zato je uvek veliko zadovoljstvo doći u Šid i doći u Jednotu biti eto, i gost ovih sjajnih ljudi. Nagrada za Dejana Ćosića ogleda se u sportskoj opremi, a u skorijem periodu Sportifiko će ugostiti članove fudbalskog kluba Jednota u Beogradu.